Moskva je spremna samo za sveobuhvatan dijalog sa Vašingtonom koji će obuhvatiti i pitanja učešća SAD-a u ukrajinskom sukobu, saopštio je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. On se osvrnuo na saopštenje predstavnika Saveta za nacionalnu bezbednost SAD-a koji je rekao da je Vašington spreman za dijalog sa Moskvom o nuklearnim rizicima. Očigledno oni koji su dali te izjave nisu se potrudili da pažljivo prate prethodne izjave ruskog predsjednika, a on je govorio o izgledima za dijalog, da smo spremni za dijalog sa SAD-om. Otvoreni smo za dijalog, ali za široki kompleksni dijalog koji pokriva sve dimenzije, uključujući aktuelnu povezanu sa sukobom oko Ukrajine i neposrednu umešanost SAD-a u taj sukob, naglasio je Peskov. On je istovremeno napomenuo da je dijalog Rusije i SAD-a krajnje neophodan. Postoji veoma mnogo problema povezanih sa globalnom bezbednostnom arhitekturom, ocenio je Peskov. Prethodno je predsjednik Rusije Vladimir Putin rekao da bi Rusija mogla da unese izmene u svoju nuklearnu doktrinu usled razgovora o mogućnosti snižavanja praga za upotrebu nuklearnog oružja. Prema njegovim rečima, prave se nuklearne eksplozivne naprave ultra male snage, a u stručnim krugovima na zapadu kruže ideje da bi takvo oružje moglo da se koristi i da u tome nema ništa posebno strašno.